Za početak nove 2021. godine mladi operski pevači nam spremaju nešto posebno. Svojim entuzijazmom žele da osveže scenu i donesu novu energiju. Zato će naša Teodora Todorović otkriti za nas šta očekuje ove srede 13. januara. Teodora, imam informaciju da će ovo uključenje početi malo drugačije. Hoćemo li malo muzike čuti za početak? Le stelle ed olezzava la terra stride all'uscio dell'orto e un passo sfiorava l'arena entrava ella fragrante Cadea fra le braccia Dragi gledaoci, ovo što imate prilike sada da čujete jeste arija iz Toske. Ja sam se stvarno naježila. Stevane, Stevan je tenor, on je trenutno sa nama. Hvala vam na ovako lepom izvođenju. Recite mi, šta nam to lepo najavljujete ovde u Kulturnom centru Čukarica? Da, u Kulturnom centru Čukarica prvi put ćemo nastupiti pod organizacijom Udruženja mladih operskih umetnika Bel Opera. I za našu publiku, posle ovog perioda čudnog, kada je bilo mnogo otkazivanja predstava i koncerata, odlučili smo da publici poklonimo par besplatnih koncerata i jedan od njih je upravo u sredu u 19 časova na ovoj sceni Kulturnog centra Čukarica. Znači ono što je bitno da gledaoci znaju jeste da je ulaz besplatan, je li tako? I recite mi sada, koje delo vas je najviše inspirisalo? Rekli ste mi da je to upravo ova arija. Recite mi nešto više o tome. Da, odlučili smo se za Pučinijev program. To su zapravo arije i dueti, odnosno scene iz 10 Pučinijevih opera. Program koji možda nije prvi izbor za mlade operske pevače, ali to je sigurno ono što naša publika izuzetno voli da čuje i ceni. Melodije su fantastične, bit će mnogo zanimljivih priča u okviru tog koncerta, ta libreta su izuzetno zanimljiva, tako da sam siguran da će publika uživati. A koliko ste pripremili ovaj koncert? Pa sve ukupno nešto više od mesec dana pripreme. Dosta smo radili i pojedinačno i zajedno sa našim pijanistom Vanjom Šćepanovićem koji nam se priključio na ovom projektu i nadam se da nastavljamo i dalje svi zajedno uspešno saradnju i na drugim. Koliko kolega možemo da očekujemo pored vas? Vi ste tenor, koliko kolega očekujemo još na koncertu? Biće još dve koleginice, dva soprana, Katarina Radovanović i Nataša Jović. A pored mene tu je i tenor Mladen Prodan, tako da ćemo se potruditi da naš četvoro zajedno sa pijanistom damo izuzetan program, a koncert nije tipičnog karaktera, izrežiran je, tako da je ima elemente predstave i režiju potpisuje reditelj i dramaturg Tadija Miletić. A šta možemo da očekujemo koliko koncert traje i naravno epidemiološke mere, poštovaće se, to čisto da spomenemo, da gledaoci znaju da će sve biti bezbedno? Da, osim toga što će kapacitet sale biti smanjen, sve mere moramo poštovati. Naravno, publika će biti sa maskama u ovoj sali, a program smo malo neznatno skratili u odnosu na prvo izvođenje, tako da sigurno će se sve završiti u okviru tih 90 minuta, koliko je preporučeno i bez pauze, kako bismo smanjili cirkulaciju ljudi, odnosno da bismo ispoštovali sve propisane mere. Evo, za kraj, da li očekujete da će se odazvati gledaoci i nekako da vas pitam šta vam je u stvari cilj glavni? Pa glavni cilj nam jeste da proširimo opersku umetnost i da izađemo iz onih zvaničnih institucija kulture, iako se zapravo i nalazimo u jednoj od njih, da se sklonimo sa tih velikih scena do kojih jeste teško doći, naročito mladim umetnicima.
Tako da cilj i naše te organizacije Bela opera jeste da mladi umetnici stanu na scenu i da pruže svoju umetnost publici, a ja sam siguran da će to publika prepoznati i da će se odazvati ovom pozivu. Znaju zapravo šta i da očekuju. Nije prvi put da nas čuju, ali prvi put zajedno sve u ovom sastavu, tako da se nadam da će uživati. Hvala Stevane, najlepše što ste govorili za emisiju 150 minuta. Ja se zaista nadam da će gledaoci, da će građani posetiti Kulturni centar Čukarica. I ja sam se stvarno za ovih 15 sekundi naježila kako je Stevan pevao i kolega svirao klavir, tako da nadam se da ćete uživati, to jest sigurna sam da ćete uživati u sredu u 19 časova.